Gospodine, meni su prigovorili da sam ugrozio vaša prava. Ovo je javni događaj, ja sam službeno lice. Oni kažu da nisam smeo da vas snimam. Se vi ljutite zbog ne, toga? Ne, kako se ljutnja nema, to sudeka ima, snima, pita se. Ovim želimo i druge da podstaknemo da dođu da se vakcinišu, to je moj pa, zadatak. To je za naše zdravlje i za djecu i za familiju i za društvo da se vidimo, ni onako se ne postavljamo, stavimo se izolaciju. Dobro, znači niste ljuti? Ne. Hvala.